Pozdrav svima, dragi prijatelji. Danas pripremamo posnu čorbu od krompira. U lonac u koji ćemo kuvati čorbu, na dno sipat ćemo malo ulja. Jednu veću glavicu crnog luka, 2 šargarepe srednje veličine i 1 koren paškanata malo veći, iseckat ćemo sitno u secku i ubacit ćemo u ulje da propržimo. Luk, šargarepu i paškanat potrebno je duže vremena da pržimo na ulju. Po potrebi dodajemo vrlo malo vode. Obavezno mešamo. Potrebno je da se povrće dobro uprži i baš dobro da omekša. Dva veća bela krompira ćemo očistiti i oprati i iseckati na sitne kockice. Kada se luk, šargarepa i paškanat dobro uprže, ubacujemo pripremljen krompir i decilitar i po pasiranog paradajza. Sve dobro promešamo i nalijemo sa 2 litre vode. Lonac poklopimo i ostavimo da tečnost proključa. Kada proključa, čorbu ćemo začiniti po ukusu. Dodat ćemo so, bio začin, crni mleveni biber i 1 kašičicu dimljene mlevene paprike. Čorbu ostavljamo da se kuva narednih sat i po vremena kako bi krompir potpuno omekšao i pustio svoj skrob. Nakon sat i po vremena čorbu začinimo seckanim svežim pešonom i služimo toplu. Do sljedećeg videa sve vas pozdravljam, nemojte zaboraviti da nas pratite.